jednom sam se našla u Beogradu jer sam došla u školu kod deteta. Kati, Kati, možda si vodila ženu da se svađaš. Jer sam došla sam kod deteta u školu. Jednom sam se našla tu i bila sam na ručku. Nikada više. Pare. Ovo je tvoj problem. Novac. Nikada ona nije dala. Novac koji je ostavila Anita, ostavila je zato što je uzela unapred od deteta. Nikakve pare ona nije davala. Ko je to rekao da sam ja dala pare? Novac je uplaćen na moj račun jer Anita ima kredit. Tvoj, ceo klan tvoj. Ceo tvoj klan. Slušajte mi kurac svi bre. Kaže da je nikad nisi vodio na ručko. Nikad, nikad. Alo, Angelina, nećeš ući u reality koliko god se trudiš. A ja vam želim svu sreću samo što dalje od mene. U redu, u redu. To ja mislim, pa to bi ti volala da uđeš. Pa ne možeš da pričaš, ne možeš da pričaš laži, ne možeš da pričaš laži i da izmišljaš kako si me vodila po ručkovima, jer nisi. Jednom sam se našla u Beogradu, jednom sam se našla u Beogradu, kad sam ti dobro bila, kad sam trčala po bankomatima, tad sam vam dobro bila. Da li si ti meni na trotoru dala neke pare? Nemoj da lažem. Neću da se sadim. Sad sam vam valjala, jeli? Kad si dolazila kući, kad smo ti ovo poru. Ajde, skloni se. Ja ne prilazim njoj, evo te. Ona priđe meni. Ja neće smarati. Milane, vidim sve napolju. Znači, sa Anđelom podržavam vezu. Seks bez veze ne. Seks bez veze ne. To da ti bude jasno. Zato što te lepo savjetuje, Miću ćeš da slušaš od sada. Šta ti god Mića kaže, to ćeš da slušaš. I nikog više. Znači nikog. A ovi sve oko nje prenose. Ovi oko nje... Ti znaš da je slađa meni okej. Okej, da se družiš s njom da piješ kao. Ali da vodiš računa zato što je znaš da je najbolja drugarica Maje. Okej. Neću da čutim, nemoj da me učutkuješ da ti došla sam... Dobro, pa mora. Znači... Tišina! Ma neka čuju, znaš kako me zabole. Ovi ovdje neće niko. Niko ti nije prijatelj, sve Miće, Anđela. Jedino što ne podržavam je seks. Anđelo, ajde dođi do nas. Zato što nisi u vezi. Dođi, razumeš? Ništa više. Pa dođi sad, otisi tema. Znači, htjela sam da budem malo strožija prema tebi, Anđelo, ali sad neću iz principa. Razumeš? I ti što njega pokušavaju da spuste, ti nasilnici nad ženama i... Sedi. Upoznali ste se, ovo skume. Ja sam Danija. Dobar dan, Anđelo. Ćao, Anđelo. Kažu, ne podržavaju seks bez veze. Dobro, logično, svakako smo... Niti ću ikada, zato što ona ima kući dete, ima dva brata i nije tako vaspitana. Znači nije. Imala je dva momka ranije i to je to. Kući nije izlazila, sedela je kući, gledala je filmove. Zašto ideš gola ovde? Jel kući ideš gola? Ne. Jel možeš da obučeš trenutke? Jel ćeš ti kao nekad ideš u časopise posle ovog? Ne. Šta ti je cilj? Znači, valjda treba da ti bude... Kad idem gola? Čekaj, pa ti. Pa tek onda neko, ako se sluši. Razumeš? A rekla si da treba da sluša Anđela. Da, zato što ti daje dobre savjete, da. Mladen, tvoj brat, kako su ga nazvali ovde, neću da vređam nikog, je završio vojnu gimnaziju. Od 90 đaka je bio najbolji matematičar u celoj klasi. Položio prijemni za vojnu akademiju. Bio je prvi na spisku. I ne može niko da ga blati. Koga je blatio? Matora? Jel ti jasno? Kako sme, okej. A vidiš da ja više ništa ne radim, niti pričam o tome, niti bilo što. Ja ništa ne radim više. Ti vidiš bolje namo što se sviš. Izdate su toliko laži na moj račun, da je meni Matora davala pare. Nikad u životu. Sad si je rekla da nije. Nikad u životu. I ne može da kaže da me vodila... Ne može da kaže da me vodila po ručkovima. To da me vodila po ručkovima, znači to je da me... Jednom sam se našla u Beogradu, pa sam svratila. Vodila sam je po ručkovima. Ja sam im valjala. Kad si ti meni valjala? Kad si ti meni valjala? Tiše! Kad si ti to meni... Ko je ikada pomenuo Beograd i da se doselimo mi u Beogradu? Ja spomenula. Ko je pomenula? Jesam ja pomenula? Ne. To smo nas dve pričale da bi ja volila da nađemo tebi stan. Da Mladen radi kod nje u restoranu kapacitet koji može sa svojim znanjem da... To je njen... Pa ne znam ko. Ali ovdje se predstavljao kao da smo se ti i ja dogovarale da ti dođeš da... O tipovanju kad budeš izašla. O tipovanju neću da... Ne smem da unosim informacije iz spoljnog sveta. Ne smem da unosim. A ko je tipovan, to ćeš kad izađeš da vidiš. Isto Jovana. Da li je Jovana nameštena, to će Ermina da joj kaže, jer Ermina je iskopala sve. To. I to je to. Kako misliš nameštena?
Neću da pričam ništa. Ali ovde nije Jovana tipovana, nego si ti tipovana. U dogovoru sa nekim... Da, znaš što je meni... Razumeš? Najčudnije je što Matora tvrdi non stop da ona nju izdržavala. Pa Matora je pričala, na primjer, da ona nikad nju nije koristila, da je htjela da je uvek išla autobusom, da je tiše sam rekao! E sad kad je priča drugačija, kad je Anita ošla, sad je Anita najgora. Znači, ne može... Jel tebe izdržavala nikad? Ni dinara, ništa? Ko? Matora. Majko zna da nikad ja nisam htjela da uzmem... Ivane, ja radim na njivi. A ti 500 igada, čije to? Ja radim na njivi, ja tovarim kamione, ja radim fizički posao. Razumeš? A što Matora kaže da ostala slova i kapara? Čekaj, mi nismo živjeli... To sam ja, to sam ja. Milane, Vrućina, jel mi nismo živjeli pre te Matore? Jesu. Normalno. Sve ti jas. Ne, ja sam uzela unapred pare i dala svoje majici, tu nije Jovana... Ništa, i kad je ona htjela nešto njoj ide da ja nisam... Još nešto ću da zaboravim, znači... Dobro, i nije u redu recimo ovde, vi ste zatvoreni i sve. Nije u redu, ako je ovde Anita... Znači, ako ona ima sukob sa nekim ili se ne slaže, treba o njoj da se priča i treba njih dvoje, dve osobe to da raspravi. Same su upetljene. Ne da se dira majka, otac, braća i sestre. Ej, djedo želi smrt u onom detetu. Nije lepo, stvarno. To je socijalni radnik. Kakvi su to ljudi? Je li to čovek? Kakav je to čovek? Ali narod napolju se vidi. Ja nisam to čuo, djedo. Narod napolju, pa postoji snimak. Očigledno. Mi smo sekta. Očigledno da se njih. Ja to on kaže da nije video. To ste samo vi videli, očigledno. Ali samo izvoli nas. Pa ima snima postoje. Biće mi drago da se vidio s vama. Znači, ljudi iz voljnog sveta, nemaš potrebe da pominješ. Znači, Matorine, roditelje... Nisam spomenula. Nisi ih spomenula i ne trebaš. Znači, trebaš da im budeš zahvalna, zato što su ti ljudi spremili rođendan. Znači, od poštovali ste, spremili su ti rođendan. Znači, ja nisam pljuvala po Matorinim roditeljima, niti bih ikada, jer ne poznajem ljudi. Znaš li samo da ih ne poznaš. Kažu da si izjavila nešto za njihovu kuću? Ne, nije tačno. Ja sam rekla ti nikad nisam. Ne, nije tačno. Prvi je njen otec komentarisao u lošem kontekstu mene i tebe, nebitno. Povređen čovjek, nije bitno. Životu dala nikome. Prvo su oni komentarisali mene, tebe i Boku. Pa je posle toga, posle sam se ja oglašala. Ja se nikad nisam, znaš da sam se oglašavala nek ranije? Kad sam počela se oglašavam? Ne znaš, zato kad je počelo oko tvoje rođena, čestitku sam ti poslala. Nije ti stigla zato što su bile, bio je štrajk u pošti. Znači, tad je počelo sve. Bliže u Matore. Ali ja ne prilazim. Ne prilazim, znači kad te provocira, skloni se, brate. Juče me otvorio garderobar, pljuo je pet puta, šta da radim? Đedović te pljuje, znači ti njega pituješ za savete, čoveče Bože, koga? Neko ko te posle iza leđa te pljuje najstrašnije, znači... Ja ne znam šta priča ljudi iza leđa, ja gledam kako priča samo... Si svesna ako je dobro s njom, da ne može da bude dobro s tom. Znači, rekla sam ti šta treba da radi i nemoj da zaboraviš. Odakle potičeš? Kako si vas pitan? Mići sam donela vunene čarape, moja baba od 93 godine mu je isprala zato što ide bos. Mićo! Njena baba od 93 godine ti saštrikala vunene čarape jer ideš bos, kaže. Zavao se, babi. Nisu mi dali da unese. Nisu dali da unese, donela ti. A šta bi poklonio? Poklonio si su. Znači, nema potrebe. Još nešto ti kažem. Frizer. 15. februara treba da dođe. Pozdrav za Mila i Fox, volimo se, ljubimo se, vidimo se 15. februara. Ne, ne pominje, iskreno. Koga? Ne, nikad je nije pomenuo. Samo se čuj s njima, ako nešto, kaže da ću ja platiti kad izađem, ako... O Bojanu... Joga ne spominje. Nije reč, on je otak svog deteta i ne... Nikad ga nisam spominje. Dobro, kažem ti, znači... Mama, vlađa od njega. Znači, toliko toga sam htjela da ti kažem, ali dobro, pola stvari ne smemo, zato što smo popisali da te ne bi kazali. Dobro, same informacije iz polusveta, neke koje... Ne, ne, to ništa, nas to ne... Mi to znamo, ali mi smo došli ovdje da je po sami. Kad ja mogu da uđem u realitiju? Jo, majka, nemoj, samo mi ti pališ ovdje. Pa ne, pošto mi ove... Kaže da nećeš nikad. Slađo, svuda si u kadru. Dođi ovdje. Znači, eksplodirat ćeš mi. Danijela, drago mi je. I misliš da je Slađa prijatelj, stvarno? Pa niko joj nije prijatelj. Ne može s njoj Slađa da bude prijatelj zato što je prijatelj s Majom. Da. Mislim, meni su one okej. Da použem, misliš da Maja namjerno se radi. Ne sviđa mi se to što, na primjer, neki ljudi dolaze kod nje pa idu prenose i to. Ja to ne radim. Dobro, ali ne. Rekla mi je da budem oprazna jer svi troši sa Majom. Ne, generalno kažem, ne možeš da ti Slađa bude prijatelj zato što je najbolja drugarica Majina, razumeš? Ništa drugo. Da se družiš sa Slađom, sa drugom Slađom, sa...
sa Dankom, to mi je okej, ali da ne veruješ nikom se miđi, ja ne. Pa dobro, to je normalno, naravno. Majka me reći da ne verujem nikom, to jeste. I slušaj, ne tračari. A to volim. Nemoj. Što? Pozdravit ćeš se Anita sa tvojima. Ajde da se pozdravite, ne brinite ništa, sve će biti ovo okej. Nemoj da žvačite žvake zato što ste odvratni svi, preživate kao krave ovde. Dobro, a smršala je mnogo. Frizera mi obavezno, čuj se sa njim. Čula sam se sa Milom. Kažemo da mi ponese drugu boju koste, menjamo fizički izgled, tako da drugu boju poste. Još da sam sam htjela, Milane sa čak i još nešto sam. Aleksa, što radi, kod oci ili kod tebe? Dobre, super, na rođena Novi Crnoj Gori. Pa da ne mogu da budem prijatelja, zato što sam prijatelja. Još nešto trebam da joj kažem. Da moja ugovara noć. Pa rekla mi da nisam prijatelj. Nisam ni Anđelu rekao što sam htjela, znači... Anđelu, dođe ti kažem. Ne znaš što sam htjela zablokirati. Nešto htjela ti kažem. Da je čovjek vas pitan kulturno. Pa da, nemoj da slušaš ove koji su... Ma, naučio sam ja sve ovdje. Naučio sam se pa... Znači, savjetuju vas, gori od vas, nasilnici nad ženama i... Naučio sam se ja pamet, ja što se ovog tiče, svako sam ja još nije sve da pričam s njom, da ako bude dolazio od toga, nema više tamo pokrivači i to ostalo, tako da, to sam ja već htio da kažem, tako da ne brinite ništa. To možeš ti svoj dan da ispuniš tako što ćeš da se šminkaš, da kuvaš, da budeš kao što si kući, razumeš to? Ne brinite. Čekaj, si ti došla ovdje da opereš ove kurve, šta? Ne ove, nego se, nego se. Jel znaš da imaš dete, jel znaš ti, jel imaš cilj napolje kad izađeš da otvoriš salon? Imaš. Dobro, pa dobro, sredit ću. Šta god Anđelo da odluči. Ako ćete i da smajam sa nekom, znači nema lupanja, nema razbijanja, nema scena. Imate napolju, znači ogromno. Ajmo ljudi, ajmo, imamo vas puno danas. Anita, pozdravi se. I Luka. Ćao, prijatno. Marija, okej. I Luka, evo, okej. I Marija. Svi ostajete za stolom. Čekaj, nešto sam Mići još htjela da kažem. Luka, ajde, mani se deteta. To je izbez. Šta? Ajmo to, ja sam pričala sa napolju sa tvojim sinom. Gdje je Zola, pozdravi. Ajde, kuma. Znači, znamo se. Daj ti ja Mići broj kad izađeš. Prijatno. Vidimo se, Mići. Hvala ti puno. Prijatno. Sve najbolje. Mića, poklonicu, imaš za Anđela neke, ima za Anđela neke četiri čokoladice koje su, nemam pojma, bez šećera valjda za treniranje, ne znam, musli, Mić, ima za Miću musli, griskalice, pola stvari nisam rekla što sam htjela. Dobro. A možemo da ispušimo po cigara? Ne, ajde do kafije. Ko je ova ološova matura. Dobro, ajde, nije bitno, ali dobro. Pa prema njoj, da? Da. Ali, to je... Ej, hvala Bogu kad se odkačuje, to zabravo. Otak se pozdravio puno, rekao da te voli, a da te podržava u vezi s Anđelom. Znači, jedino što ne podržavamo je seks, bez veze. Znači, to nikako. Dobro. Imaš dete, imaš braću kuće, alo. Jeste, jeste. Nemoj da brukaš sebe, svoju porodicu, znači. Dobro. Ovde si ušla da obezbediš svom detetu, pare i neki bolji život. Nema veze. Nema veze. Nikog iz svojnog sveta ne pominje. Da bol. Znači, znači. Da, ništa. Samo gledaj sebe. Ko je ovo, bebice? Bebice. Ajde. Samo mi vidi za frizera i da dođeš to pre. Dolazi 15. kao što ste govorili. Rekao mi, čuli smo se, pričali smo. Imam rane po glavi. Pričali smo. Koju boju da mu kažem? Može nešto svetlije od crne i što pre da dođe, može pre 15. februara jer nemam kosu na glavi. Ništa nisam rekla. Ko? Ma, neka pljuju. Ajmo za sto, svi, rekao sam. Bebice, odmah za sto. Prenosi sad, sad je preno dezinformacije, matore, čuo sam. Nije tako rečeno. Dobre. Neko...